Ja bih pre nego što odgovorim direktno na pitanje rekla da su nekad medije nazivali sedmom silom. Sedmom, verovatno se to uvek manje čulo od onog sila, pa je novinarima i medijima odgovaralo da budu sila, koja je god po redu bila. Danas, međutim, ja bih to nazvala prvom silom i meni se čini da nije daleko vreme kad će najveći svetski moćnici zaključiti da je mnogo jeftinije finansirati medije nego rakete. Jer raketama na rakete oni neće ići, to je sasvim sigurno, ali medijima odavno idu jedni na druge. Tako da, koja je uloga medija danas? Mediji su po meni, ne samo danas, oni su odavno megafon, međutim danas u to vreme koje nazivaju vremenom post-istine, što bih ja rekla da je eufemizam za reč laž, sad je toliko sve ogoljeno da vi, ako ste malo obrazovaniji, ako malo pažljivije pratite, vidite zapravo da su svi, tako reći bez isključenja, mediji oružje u nečijim rukama. Sad u nekim manjim zemljama kao što je naša i neke druge malo manje, to je možda očiglednije, to je možda direktnije, tu se pritisak, pogotovo u jednoj zemlji, recimo kao što je Srbija, gde svako svakog poznaje, možda može vidjeti pa tačno reći da je ovaj zao onoga i rekao nemoj ovako nego onako, a u nekim velikim zemljama imate situaciju gde vi ne vidite direktno tu ruku koja upravlja medijima, ali vidite posledice. Da ne bih da ne bih mnogo vremena potrošila za ovaj početak, ja ću navesti samo jedan primer, recimo Amerike u kojoj ne postoji ni jedan ili postoji jedan ili dva medija koji ponekad mogu da vide nešto u Trumpu pozitivno. Sve drugo je apsolutno negativno. A kad govorite o Rusiji, ako hoćete da kažete da recimo nije sigurno ili nije dokazano da Rusija vrši pritisak i da ona bira američkog predsjednika, onda prvo date otkaz u CNN-u, pa onda se iznenadite naknadno, jako ste učestvovali u tome donedavno, kako zapravo vaš urednik vama ne da kažete ono što vi smatrate istinom, nego morate da kažete ono što on od vas očekuje. Tako da bih ja na pitanje da li su mediji megafon ili su mediji nešto drugo rekla, da, mediji su danas megafon. Ali ja moram onda da vas pitam, da li možete da zamislite situaciju u ruskim medijima gde bi neko nešto, a ne dajući otkaz, napisao dobro o Hillary Clinton, a protiv Donalda Trumpa? Mogu, zato što čitam medije ruske vrlo pažljivo, naravno i mainstream i one koji su to manje i one koji to apsolutno nisu. S obzirom da je Rusija jako velika zemlja, s obzirom da ima jako mnogo medija, čak i kad bi neko hteo da vrši apsolutnu kontrolu, on to ne bi mogao. Naravno, neću reći da u Rusiji nema te kontrole, naravno da ima, da i tamo neka ruka vodi mainstream medije i to uopšte nije sporno, ali mnogo se lakše, ne kažem ja da je Amerika mala, da se odmah razumemo, ali jako je mnogo medija koji imaju drugačiji stav od zvaničnog stava i ta istina ili taj pogled na svet gotovo da ravnopravno dolazi do čitalaca, slušalaca, gledalaca. U sred Moskve imate radio Eho Moskve, koji je najslušaniji radio u Moskvi. Njegova uređivačka politika je 99% suprotna od uređivačke politike Kremlja. Takvih medija ima jako mnogo.